Srbi u Makedoniji krenuli su da obeležavaju svetosavske dane na različite načine. Udruženje Srba i prijatelja iz Tetova u subotu uveče održalo je veliku proslavu, baš kako i im priliči imenu, zajedno sa svojim prijateljima. Mi produžavamo tradiciju koju su ljudi radili godinama, to je obeležavanje Svetosavsko veće u Tetovu. Ove godine imamo veliko zadovoljstvo što su među nama i predstavnici ambasade Republike Srbije u Makedoniji, kao i ostali gosti, predsednik festivala Guča, gospodin Tadić, predsednik Demokratske partije Srba u Makedoniji, poslanik u Makedonskom parlamentu, gospodin Ivan Stiljković, kao i ostali gosti, zajednica Srba u Makedoniji Gordana Stojkovska, i da ne redam sve to redom. Važno je što mi produžavamo ono što smo već započeli i da tradicija se produžava u Tetovu, a bih hteo da kažem da ovo je samo početak obeležavanja Svetog Save. Naime, na 27. ujutro mi obeležavamo Svetu Savu u crkvi Sveti Kirilo i Metodije u Tetovu. Biće održana sećanje Slavskog kolača, ja sam ove godine kum. Tako da to tradicija kada se prenosi, i mi pozivamo ovom prilikom sve one koje su u mogućnosti, a isto i naše sugrađane iz Tetova, bilo koje nacionalnosti, da dođu, zato što to je ipak praznik koji znači svima nama novim prostorima. Tako da posle toga imamo malo druženje, kum i njegovi kumašini, tako da posle podne imamo svoj nastup sa horom Menada, koje radi i pomaže društvu Srbi i prijatelji iz Tetova, i mi imamo nastup na centralno obeležavanje Svetog Save u Skoplju na Akademiji. Tim povodom će da otpevamo himnu Republike Makedonije, himnu Republike Srbije, himnu Svetog Save i nekoliko drugih pesama srpskih autora. Kako će izgledati ova večerašnja proslava konkretno? Ja se nadam, mi smo na početku ove večeri, da će da bude sve u najboljem redu i svi će da budu zadovoljni, zato što ovo večer pripremaju ljudi koji zaista ovaj dugih niks godina unazad organizuju ovo Svetosavsko veče, znaju, imaju i imaju podršku svojih sugrađana, tako da će, mislim da će biti prijatno, posebno što gostuje Čeda iz Beograda, a isto i oni ostali muzičari koji će se priključiti, tako da i naši igrorci su tu. Mi vodimo računa da igrorci budu tu, da bude sve u najboljem redu, zato što mi tokom godina treba ovo društvo da predamo mladim ljudima koji će da produže ovu tradiciju u našem gradu. Svečanost u Tetovu svojim prisustvom uveličali su i predstavnici ambasade Srbije u Republici Makedoniji, poslanik Demokratske partije Srba u Republici Makedoniji, zamenik ministra kulture u vladi Republike Makedonije. Meni je drago da večeras i u Tetovu, kao i svim drugim gradovima u Republici Makedoniji, gde žive Srbi, obeležava se Dan Svetog Save. Na nedavno održanoj preskonferenciji najavili ste da će uoči Svetog Save biti promovisani učbenici na srpskom jeziku. Hoće li se to ostvariti? Ma naravno, učbenici su već počeli da se distribuiraju po školama. Mi ćemo to zvanično i na zvaničnoj preskonferenciji 24. utorak u 11 sati u Ministarstvu kulture objaviti tu odličnu informaciju za našu decu koju uče na srpskom jeziku. Da li obeležavanje centralno teče po protokolu, po planu? Pa naravno, kao i svake godine, tako i ove godine. Ja sam i ove godine na čelu organizacionog odbora, pripreme tekst su u najvećem jeku i nadam se da će 27. Makedonska opera i balet biti dupke puna i da će jednostavno dostojanstveno da obeležimo svoj praznik Svetog Savu. Članovi srpske zajednice organizovano su autobusom došli iz Skoplja. Srpska zajednica u Tetovskom regionalnom, sa Tetovskim regionalnim odborom, započinje obeležavanje svetosavskih dana, to jest proslave državnog praznika Srba u Makedoniji, Svetog Save. Sveti Savo, ti pomozi da živimo svi u slozi. Osnovno, znači, i Svetosavlje i onih četiri znaka koja su nažalost okrenuta leđima ponekad kao mi, govore o tome da mi vrlo često pominjemo to što nam fali nam sloga. Nadam se da će ovaj Sveti Sava da doprinese tome da pre popisa budemo zajedno i da shvatimo koliko nam je zajedništvo potrebno. Na samo nekoliko dana, kao što sam i rekla, pred veliku centralnu proslavu, je li sve pripremljeno, je li ide sve po planu i organizaciji? Pa jeste, već počinju
Znači, danas imamo ovu manifestaciju tradicionalnu u Tetovu, u nedelju imamo sportski deo, to je Svetosavski kugarski turnir, onda započinju u opštinskim organizacijama, znači male svečanosti posvećene deci, posvećene najmlađima i njihovom izučavanju srpskog u našim mogućnostima, a onda ide na one veće, to su 26. i 27. Znači imamo niz manifestacija. 26. imamo književno veče sa gospodinom Bećkovićem, akademikom i najvećim balkanskim pesnikom živim, promociju njegove antologije i monografije koje će promovirati akademik Vlada Urošević i predsjednik akademije gospodin Đorđe Stardelov i Selimir Radulović, znači izdavač i na neki način autor te i monografije i antologije. U 27. tradicionalno se održavaju manifestacije u Kućevištu, u samoj školi. Isto tako deo akademije će biti u Kumanovu, tamo će biti našoj deci koja uče u školama na srpskom jeziku dodeljeni tradicionalni svetosavski paketići i onda idemo na veličanstvenu akademiju u 19 sati u Manata. Možemo li otkriti deo programa sa te centralne svečane akademije? Pa u principu da, znači obratit će se zvaničnici Makedonije i gosti iz Srbije, još uvek nema, ne znamo tačno ko će doći u ime Srbije da se obrati. Znači imamo jedan fini program, pre svega akademika Bećkovića ne dovodimo za samo jedan dan, znači Svetosavska beseda će biti njegova. Milan Gutović će nam govoriti izvatke o Svetom Savi, onda će biti isto tako gospodin Bradić, šta ja znam, tu će biti muzičkih delova, tu će Menada hor učestvovati, tako. Mislim da će Venac, kulturno-umetničko društvo iz Gračanice učestvovati, znači jedan zaista spektakularni program. I kako nalažu srpski običaji, u goste se ne ide praznih ruku. Domaćini su od srpske zajednice dobili veliku tortu sa likom Svetog Save. Povodom obeležavanja Svetog Save, Udruženje Srba i prijatelja iz Tetova organizovala je večerašnju zabavu. I ovo što vidite ispred mene je poklon koji Udruženje Srba i prijatelja u Tetovu dobija od srpske zajednice iz Skoplja. Nadamo se da će vam i do sledećeg Svetog Save sve biti ovako slatko poput ove torte. Šta za vas lično znači ovaj svetac? Pa da vam kažem, znamo ko je nama doneo pismenost. Deca ga slave sve škole u Srbiji, Svetog Savu. A večeras će sigurno ovi ljudi koji su nas udostojili na ovoj zabavi biti sigurno zadovoljni da očekujemo da, ovo, da ova tradicija nastavi dok smo mi, dok nas ima. Rastko, tko udara tako pozno u dubini noćnog mira na kapi zatvorenoj Svetogorskog manastira. Već je prošla tamna veče i ponoć se nema hvata, kaluđeri sveti oci, otvorte mu teška vrata. Zaškriptaše teška vrata i nad njima sova prhnu, soltara se njima javi, primamo te, drago čedo. Društvo Srbi i prijatelji neguje dugogodišnju saradnju sa prijateljima iz Gračanice, gde su redovno za Vidovdan rado viđeni gosti. Meni je drago što sam večeras ponovo ovde u Tetovu, što sam kod svoje braće i kod svojih prijatelja. Nadam se da će tako biti i u buduće, a ovo naše bratstvo i ovo naše prijateljstvo mislim da će da je već postalo neraskidivo i da će tako biti dok je veka i sveta.
dok je i Srba i Makedonaca i svih ljudi dobre volje i dobrog srca i dobrog duha da se druže, da se poštuju, da se uvažavaju i kulturne i verske razlike i da sve ono što čini ljudima sublimiramo u svojoj duši, u svom prijateljstvu i svom bratstvu i da se družimo za mnogo godina i za buduća pokoljenja. Sveti Sava je u Republici Makedoniji za Srbe državni praznik. Šta Sveti Sava za Srbe na Kosovu znači? Meni je drago što je Sveti Sava u Republici Makedoniji državni praznik. Za nas Srbe s Kosova, Sveti Sava na Kosovu je nešto više, nešto veće. Ne samo praznik državni, nego praznik duše, praznik prosvjetiteljstva, praznik srpstva i praznik jedne snage, jedne veličine istrajavanja i opstajavanja na Kosovu i Metohiji. Jer samo takvi ljudi i takvi sveci kao što je Sveti Sava bio daju nam postreg da istrajemo i da ostanemo na tim prostorima, večnim prostorima Srba, jer smo, kako i sami znate, kako i svi kažu, nebeski narod, a ja mislim da to i dokazujemo. Kako se na Kosovu obeležava, tačnije u Gračanici, ovaj dan? U Gračanici je danas počela Svetosavska nedelja i taj program traje nedelju dana, a 27. se u svim školama koje su na teritoriji Gračanice, a ima ih, hvala Bogu, jedno 16, slavi Sveti Sava onako kako to dolikuje školskoj slavi. Svuda su programi, svuda je kolač, svuda se vesele i ja mislim da svuda slave svog najvećeg sveca. Na dugogodišnje prijateljstvo i samo iz tog razloga, pre svega sam ja ovde u Tetovu, zato što su me prijatelji pozvali. Oni nešto obeležavaju povodom ovog dana, pozvali nas i eto, ja sam došao. A inače, ansamblo Venac ima svoj program, zapravo učesnik jednog programa koja se na području Gračanice održava, to je takozvana Svetosavska nedelja i od 21. do 27. skoro svakog dana imamo nastupe po mestima u Gračanici i okolini Gračanice. Jedini gosti iz Makedonije na ovogodišnjem Dragačevskom saboru bili su Srbi prijatelji iz Tetova. U znaku nastavka saradnje direktor sabora Trubača u Guči prisustvovao je Svetosavskom veselju u Tetovu. Bili su oni nama na 50. saboru, na jubilarnom ovogodišnjem, da kažem u 2010. godini, upravo prijatelji se prepoznaju po prijateljstvu. I posle jednog, što kaže, susreta, kulturno-umetničko društvo ovde iz Tetova koje je gostalo, bili su naši gosti par dana i dogovorili smo se da uzajamne posete i uzvratimo sa našim dolaskom, ovoga puta samo ovako sa mojim, da kažem, prijateljima iz Guče, a nadam se da u nekim sledećim ovde susretima da ćemo biti kompletno sa najboljim trubačima, s obzirom da smo po tome i poznati. Recite mi, Guča ove godine obeležila 50-godišnji jubilej, sumirali ste rezultate, kako vam sve to izgleda? Pozitivni su svi rezultati, jedna organizacija stvarno odrađena na vrhunskom nivou, na svim nivoima, počevši od državnih organa do lokalnih, kažem, organa koji su se bavili programskim sadržajem, obezbeđenjem, redarstvom i tako dalje. Znači, pored 340 medija iz celog sveta, što televizijskih, što štampanih medija, nikad manje negativnih ocena u saboru ukupno, koji je trajao 10 dana, znači vrhunska jedna predstava gde je ove godine posjetilo Guču skoro 1 milion posjetilaca, da u programu je učestvovalo preko 2000 učesnika. Imali smo po prvi put i međunarodno takmičenje trubačkih orkestara, bio je orkestar iz Makedonije koji je na vrhunskom nivou osvirao, međutim, ipak trubači iz Srbije su još uvijek ponajbolji. Ponajbolji iz razloga što već 50 godina se takmiče, 50 godina sviraju, imaju oni svoju tradiciju i ono što je interesantno za ceo svet, a to je da su to trubači koji nisu obrazovani muzički. Znači, oni sa i sluhom svojim bilo kakav repertoar ili ozbiljne narodne ili muzike mogu da reprodukuju sa trubom. Tako da, to je jedno čudo koje još uvek ljudi iz celog sveta posećuju, traže dolazak u Guču, jer ne mogu da poveruju da jedno tako muziciranje može biti samo iz sluha, iz svog, ono što kaže, znanja, ono što čuje, reprodukuje, a ne zna da čita note, što je mnogo lakše. Kako Guča obeležava Dan Svetog Save?
Pa Dučan kao centar za kulturu koji sam ja direktor, mi sa, zajedno sa školama. U svim školama učestvuje sa kulturno-umetničkog programa, što uz, da kažem, pomoći dece, pre svega iz osnovnih i srednjih škola. Ove godine ćemo napraviti jedan svetosavski bal posle duže niz godina pauze, tako da nadam se da će to biti ovaj nešto novo u odnosu na neka prošla vremena. Ovo udruženje zajedno sa svojim kulturno-umetničkim društvom izgradilo je mostove i uspostavilo saradnju gde god je gostovalo. Zato su prijatelji da im se ode, ali i dođu. Mene ovde već svi znaju vrlo dobro jer nisam prvi put. Prvi put sam na Svetosavskom balu, ali u gostima sam bio nekoliko puta, to jest u gostima kulturno-umetničkog društva. Ovde ću večeras, posle, naravno, orkestra i gosta koji je pozvan, isto malo zabavljati društvo, svirati i tako. Tvoja preokupacija životna je muzika ili se baviš i nečim drugim? Muzika, muzika i muzika, naravno. Muzika je na prvom mestu, ali pored muzike bavim se i slikarstvom. Amaterski, naravno, nisam, čisto za prijatelje, za svoju dušu i tako nešto, ali muzika je glavna profesija. Da li znaš da je za Srbi u Makedoniji Sveti Sava državni praznik? Da, znam, naravno. Kako se on slavi u Vojvodini? Pa Sveti Sava, što u Vojvodini, što u Srbiji, se uvek slavi. U zadnje vreme, mogu slobodno da kažem, u poslednjih 15 godina, malo se ta tradicija povratila u srpski narod, malo su živnuli, što bi se reklo, i vratili se svojim korenima, svojoj tradiciji i svemu. Tako da sve više i više, svaka škola, znači Sveti Sava je školska slava u Srbiji, sve jedna škola slavi, ima priredbe i sve tako. Reci mi, koliko gostuju članovi ovog društva Srbi i prijatelji kod vas gore? Pa bili su često, evo već dva puta su bili, dve godine zaredom. Pa smo bili i u Mađarskoj, to jest gosti su bili u srpskom društvu u Herceg-Santovu, odmah preko, znači nadomak granice, prvo selo kada se pređe granični prelaz Bački Breg. Znači, tako da išli smo tad i u Budimpeštu i sve prelepo je bilo zaista. Oni ih očekuju i ove godine, ako Bog da, pošto to društvo slavi 25-godišnjicu svog postojanja i nadam se da će i ovi biti pozvani. Vi održavate prijateljstvo, u kontaktu ste? Stalno, stalno. Ti se dopada ovde u Makedoniji? Kako ne, pa ovde sam kao kod kuće. Svi me znaju, svi me vole, isto tako i ja, sve i odlično je zaista. Ili razumeš jezik makedonski? Pa razumem sve. Pa ne bi se možda usudio da govorim, ali sve razumem. Simbil, simbil cveće, simbil cveće. Sve prisutne zabavljao je gost iz Beograda, pevač Čeda Marković, poznat kao pravi čuvar lepe pesme, koji za sebe ima više od 3 decenije estradnog staža. Sam uzbuđen, osjećam se kao među svojima, razume se, zato što sam godinu proveo u Skoplju pevajući u najpoznatijim Skopsa. Prvi moj angažman profesionalni je bio u hotelu Saraj sa poluzabavnim, polunarodnim orkestrom, sastavljen od džez muzičara, onda od zabavnih muzičara, to su bili iz Biz Besa, ako se sećate tog ansambla, onda iz džez orkestra Radio Televizije Skoplje, šef tog orkestra Miki Asanović, otac poznatih muzičara Popa Asanovića, ako se sećate. I tu smo bili Maja Odžaklijevska i ja i Janko Zunov, nastroja pevača, što mi je posebno drago ostalo u sećanju. To je bio moj prvi profesionalni angažman i baš u Skoplju, baš u Makedoniji. Prvi put ste za svetosavsku proslavu u Makedoniji, jel? Pa ja se nadam prvi put, ali ne i zadnji put. Nadam se da će ova tradicija koju vi
dugi niz godina ovde priređujete u raznim gradovima Makedonije trajati i da ću ja, nadam se da ću zavrediti vašu pažnju da opet dođem sa vama da se da pevamo, da se veselimo i tako. A neobično mi je drago da sam i prve snimke za bilo koji radio koji sam napravio, to sam napravio za Radio Skoplje, sa Velikim narodnim orkestrom Radio Televizije Skoplje. Izvestan deo života svoje mladosti proveli ste u Skoplju. Znate li još makedonski jezik? Pa zboruvam pomalce, čovjek od koga ne zboruvam jezik koji go poznava, ne li? Togaš i jezik se zaboravao, ne li? Možem da se setam, ja se naučim čistom literaturno da zboruvam makedonski, ma svega poteško. To sve teže ide. Počeli ste sa pesmom kada ste bili u ranoj mladosti sa svojih nekih 11 godina, ako se ne varam, na nekoj radnoj akciji. Upravo tako, to je bio moj jedan amaterski nastup na radnoj akciji akcijaša koji su gradili autoput Beograd, odnosno Niš Skoplje. Tu negde između Vranja i Bujanovca bilo je veliko naselje omladinskih brigada tih i ja sam prvi nastup imao na neobičnom mestu bez orkestra na jednoj karoseriji od kamiona od nekog velikog tegljača, tako da je to bio jedan poseban doživljaj i za mene, a boga mi i za akcijaše. A s obzirom da sam imao samo 11 godina, pevao sam jednu od najtežih pesama koje se mogu zamisliti od vranjanskih pesama, Stojanke, Bela Vranjanke, možda zamislite koliko to bilo zahtevno i hrabro. Nisam znao da sam toliko hrabar na takvu pesmu pevati bez orkestra na takvom mestu i pred takvom publikom. I to je veliko zadovoljstvo bilo. Kasnije sam već krenuo sa gajanjem tih izvornih pesama, što vranjanskih, kosovskih, makedonskih, i dan danas ih pevam sa velikim oduševljenjem, zato što to pesme, to je jedan veliki kolorit muzičkog bogatstva Makedonije, Vranja, Kosova. Pored svih ovih melodija, znači i šumadijskog, i kosovskog, bosanskog, makedonskog melosa, vama posebno leže vranjanske pesme, budući da potičete iz tog kraja, znači ona čuvena Koštana, i posebno ste emotivno vezani za taj melos. Pa doživjeti vranjansku pesmu je vrlo, vrlo teško. Slušati je lepo, no doživjeti je i otpevati i preneti na slušalce ili gledalce, to je zahtevno, s obzirom da je vranjanska pesma puna sete, puna emocija, sa malo reči je mnogo toga kazano, a taj derti merak koji se vezuje za vranjansku pesmu, izuzetno je suptilan, težak na poseban način, a posebno treba poznavati Boru Stankovića. Sva njegova dela ja preživljavam uz svaku pesmu u Vranjansku koju otpevam. To me asocira uopšte na to vreme, na sve što je prošlo, želimo da traje. U jednom trenutku kaže tako Boris Stanković. Leči se pesmom, igrom, bekrijanjem. Prošlo je jedno vreme, otišao je jedan svet. Tu suza ne pomaže. Sećanja su melem na ranu zaborava. Znači ta upravo sećanja uz pesmu, to služi nam kao postrek i kao lek da preživimo neke teške trenutke, bez obzira što su to tužne pesme, ali su daleko, daleko jake i emotivne, tako da dižu svaku ličnost svakog čoveka koji sluša to. Diže mu na neki način adrenalin i čovek svako uživa na svoj način u tim pesmama. Stani ka mi bolna, legnala stanika mi tugo bolna, legnala od taja bole. Pusta ljubav neverna.
Od predaka svojih kroz Svetoga Savu primili smo veru, krst časni i slavu. Kroz vekove mnoge ovo divno blago Srbinu je svakom uvek bilo drago. Ljudima treba poželjeti osmeh na licu, radost u srcu i zdravlje i sreću i radost. Ja bih za svake godine, za 27. januar organizovao akciju Krv darilac, da se pomogne narodu, jer krv nema granice. Sve najlepše, najiskrenije želje i da nam večno živi Sveti Sava, da nas čuva Bog Sveti Sava. Budite uvek veseli, srećni i volite se. Na sve Srbe, sloga i raspoloženje, druženje i ono što kažu, daj Bože da se Srbi slože. Najlepšim cvećem, kao darom slave, da ikonu kitimo svetitelja Save.